I pozdrav narode, dobrodošli opet na moj kanal i danas neću raditi ništa, danas ću samo da vam kažem da ću sutra izbaciti klip, a vi o tome napišite u komentarima šta vi mislite. Ja mislim da treba da odustanem sa snimanjem, pošto zbog malih broja lajkova, pregleda, komentara, a i subscribera. Hvala onima 18 subscribera koji su me subscribovali, koji su pritisnuli to crveno dugme. Hvala svima. I ja planiram da odustanem. Meni ljudi stvarno žao. Ja se trudim stvarno koliko mogu. Izbacujem klipove. Znači, što češće mogu. Vidjeti sami da svaki prvi dan, svaki dan, skoro svaki drugi dan izbacujem klipove. Počeo sam na kompjuteru da snimam. Ne znam zbog čega imam ovako malo subscribe, zbog čega imam ovako malo lajka. Ja stvarno ne znam. Ne mogu da igram igrice na kompjuteru, pošto mi je, znači, sranje od kompa. Znači, slab mi je komp, ne može ni ništa podrži, znači, fuck od kompa. Znači, nema k od kompa. A kao mi da snimam neke igrice. Ja snimam tutoriale koliko mogu, šta znam, to i to. Ljudi, hvala vam, znači, svima od srca koji su me podržali, koji su lajkovali, koji su komentarisali, koji su subscribe-ovali. Hvala svima. I ovo će biti jedan kratak video i ja se nadam. Ne znam. Ljudi, to bi bilo to. Izbacit ću klip sutra, pa dotle napišite u komentarima što mislite. Pozdrav!